U novoopremljenoj psihofizičkoj sali za trudnice u Domu zdravlja u Brusu svakog utorka održavaju se stručna predavanja i pripremne vežbe za porođaj. Pravilno i blagovremeno sprovedena edukacija trudnica može da pomogne u prevazilaženju straha od porođaja i porođajnih bolova, navela je viša ginekološko-akušerska sestra Doma zdravlja Brus Ivana Đorđević. Psihofizička priprema trudnice je od velikog značaja za majke i za bebe, pomaže trudnici u eliminaciji straha od porođaja, da ih pripremimo da na svet donesu zdravu i vitalnu bebu. Uz vežbe koje radi, naučit će disanje kroz sva porođajna doba i naučit će procedure rada u porodilištu. Pomoći će im, opustit će ih i bit će im to jedna podrška za porođaj. Predavanje nutricioniste, pedijatra, ginekologa, patronažne sestre, fizioterapeuta, stomatologa, psihologa, pedagoga. Ova predavanja su od velikog značaja za trudnicu, porodilju i bebu. Psihofizičke pripreme za porođaj obuhvataju sistem vežbi za poboljšanje fizičke kondicije, ovladavanje posebnim tehnikama pravilnog disanja, zauzimanje određenih položaja u kojima se ublažava bol, relaksacija opuštanja tela uz tehniku kojom se uspešno završava porođaj. Buduća mama Marina Knežević iz Brusa redovno dolazi na predavanje i vežbe. Ja sam Marina Knežević i već sam ušla u 9. mesec, a ove vežbe su stvarno korisne, ne samo vežbe, nego uopšte i predavanja i okupljenje. Ovo je psihofizička priprema, ali dosta nam služi što čujemo svaki put neku novu informaciju. Imamo predavanja svake nedelje i jako je korisno. U sali sa trudnicama jednom nedeljno radi multidisciplinarni tim Doma zdravlja Brus, a pravilna i blagovremena edukacija trudnica kroz psihofizičku pripremu za porođaj od izuzetnog je značaja za buduće roditeljstvo.